Nervoza pred miting, spiskovi, ucene i pretnje koje do sada nisu viđeni. Kurti bi da ukine Srpsku listu. Dečak davao znake da se njim nešto nije u redu. Iluzija o zajednici srpskih opština kao priča o Deda Mrazu. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama današnje dnevne štampe. Ovoga jutra je prelistavamo i komentarišemo u društvu politikologa Mladena Mrdalja. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Došli ste u Srbiju posle izvesnog boravka u inostranstvu, bili ste u Americi i kako vam izgleda Srbija posle 3. odnosno 4. i 5. maja? Šta se to promenilo sad kad ste se vratili? Da, pa mislim da je sad mnogo teže zavaravati se da mi nismo takav narod. Kakav? Kao što smo se do sad zavaravali da eto, samo u Americi imamo masovne ubistva po školama, da mi nismo ipak takvi. Reakcija ministra da je to, mislim da je Ružić bio, da je eto kao zapadni model je kod nas uvezen, pa smo eto sad se mi pokvarili. Mislim da sad moramo da, mislim da sad imamo veći potencijal u društvu da se suočimo s tim da je nešto duboko trulo kod nas. U kulturnom modelu, dakle, ne radi se samo tu o tome da nam je teška ekonomska situacija, pa je kao to objašnjenje za sve. Znači, naš kulturni model po kome mi živimo, to je taj model kabadahiluka. Dakle, ili gaziš druge ili te gaze. Ako ti biraš da se suprotstaviš kabadahiji, ti onda rizikuješ velike probleme. A ako se ne suprotstaviš, ti živiš u sramoti. Dakle, mi imamo jedan autodestruktivni kulturni model. I ako se to ne promeni, mislim da menjanje samih zakona ostaje menjanje mrtvog slova na papiru. I glavno pitanje koje se evo, posljednjih 20 dana navodi je ko je kriv? Je li to pogrešno pitanje? Je li to pogrešno sagledavanje situacije? Ne, ne. Pitanje je dobro. Zaista, za sve što se dešava u društvu, što ocenimo da je loše, treba da se pitamo ko je kriv. Ali ono što mene više muči je način na koji mi raspredamo to pitanje ko je kriv. Dakle, mi možemo da postavljamo pitanje ko je kriv i da vrlo lako nađemo vrlo pogrešne odgovore. Dakle, naš... Šta je pogrešno u tom raspredanju? Pa recimo, znači sad samo reći treba ukinuti svo oružje, recimo. Da ljudi ne smiju da imaju oružje. To može da bude tačno. Može i da ne bude tačno. Ali gde je sistem u kome bismo mi trebali da dođemo do najboljeg rešenja? Gde je sistem donošenja odluka? Sistem raspravljanja? Sistem vaganja razloga za i protiv? To je naš glavni problem. Dakle, i ćoravo koka ubode po neko zrno. To što ćemo mi za neke stvari napraviti dobro rešenje ili nećemo, ukoliko ta rešenja zavise samo od odluke jednog čoveka, mi imamo loš sistem. Dakle, mi moramo da pročistimo sistem za donošenje odluka. A to znači da imamo funkcionalnu skupštinu. Dakle, da bismo mi imali sposobnost da učimo na sopstvenim greškama, mi moramo da se prestanemo da se zavaravamo time da ako smo doneli neku dobru odluku ili nismo, da to sve rešava. Nama je ključni problem zašto mi nemamo sistem za donošenje dobrih odluka. To je dubinski problem. Spomenuli ste funkcionalnost skupštine, idealna prilika da se osvrnemo na jučerašnji dan u skupštini pa da nastavimo razgovor. Vi ste ovde u petak rekli nešto, ja to neću ponoviti, to nemam takav manir, to nije u redu. Napravili ste veliki prekršaj i za to treba da snosite političku odgovornost. Jer je to bilo ispod nivoa vaše funkcije, to je bilo ispod nivoa dostojanstva ovog doma, ispod nivoa trenutka u kom smo se svi našli. Vi tu imate najveću odgovornost i zbog toga treba da podnesete ostavku na mesto premijera. Ja mislim da će to biti lekovito za naše društvo. Jedan miting je dobar, drugi miting je loš. Pa osudite onda i ovo drugo. Zakazano u vreme dana žalosti. Ali to vam ne smeta. I baš vas briga za to. Ako ćete da se podignete na božansku visinu kao što želite i da odatle delite lekcija kako društvo treba da izgleda, onda morate biti pravedni. Jer Bog jeste pravda. A vidim da na to pledirate. Nemam nikakav milimetar problema da snosim bilo kakvu političku odgovornost. Nikakav. Moja reakcija je bila burna zato što nisam mogla da poverujem da smo mi na ovom mestu u Narodnom parlamentu političari nakon ovakve tragedije došli spali na te grane da bilo koji političar, bilo koje političke opcije može
na stub srama da pokuša da stavi stručnjak. Samo se obuzdajte. Samo se obuzdajte. Samo se obuzdajte. Jovanoviću, ne vičite sa mesta, čoveče. Ja ne mogu da vam kažem imena jer bi se mešao u istragu, ali efikasnost policije, nemojte uopšte da imate dilemu da će biti na visokom nivou. Nemojte Jovanoviću da urlate sa mesta, zamolio sam vas već nekoliko puta. Još ponašajte se pristojno. Tek sada se setio da ode da izjavi lično saučešće 20 dana nakon tragedije. Sada je za suze njegove kasno. Ja pitam, da li će Aleksandar Vučić tim roditeljima pogledati u oči i priznati da su u ovom slučaju institucije zakazale? Sistem je zakazao. Kada generalni sekretar vlade, koji sarađuje sa Belivukovim klanom, organizuje batinaše protiv poljoprivrednika, to je nasilje. Vi nastavljate sa nasiljem, ne razumevajući zbog čega su se ovi ljudi okupili ovde. Jel me čujete, gospodine Vukovac? Da, izvolite. Pokušajte makar malo da vodite računa o tome šta izgovarate. Na stranu što ste sve obesmislili. Prvo vodim računa, molim vas, ne prekidajte. Na stranu što ste bagatelisali najveću moguću tragediju. Molim vas, ne prekidajte me. Ukažite makar toliko poštovanja da vodite računa o tome šta izgovarate. Ne prekidajte. I vi, Lazoviću, da ne urlate iz klupe. Da ne urlate iz klupe, Lazoviću. Jeste svesni gde se nalazite i zbog čega je ova sednica? Ova sednica je bila o bezbednosnoj situaciji u zemlji. Kako je vidite, kako je razumete? Pa, klasičan primjer naše besmislene skupštine. Znači, naša skupština je nefunkcionalna već tolike godine i ovo je samo jedan primjer. Znači, šta ovdje vidimo? Vidimo poslanike vladajuće većine koji, kakva god da je politika vlade, oni će nastaviti da je podržavaju. Vidimo poslanike opozicije koji pričaju stvari koje mogu ili ne moraju imati smisla, ali će na medijima sa nacionalnom frekvencijom biti istumačene kritičnoj masi glasača SNS-a onako kako Aleksandar Vučić to želi. Dakle, vidimo jednu potpuno nefunkcionalnu instituciju koja u stvari treba da bude srž našeg političkog sistema u kojoj treba da se raspravljaju stvari do sitna crevca, što se kaže, i da se nalaze rešenja. Dakle, svi su došli u napred sa jasnim ciljem, jasnim planom kako da se amortizuju kritike koje dolaze iz opozicije. Nema tu nikakve rasprave suštinske, nema tu nikakve želje da se popravi stanje u državi. To je samo želja da se amortizuje bes građana, da se sačuva kritična masa glasača i to je sve. I ključni uzrok svega toga je što niko od ovih ljudi iz Skupštine zaista nije odgovoran građanima. Znači, poslanici vladajuće većine su tu odgovorni samo liderima svojih političkih partija koji su im naložili pričajte, pravite buku, vređajte opoziciju, poklopite ih medijski da bismo mi mogli da amortizujemo među našim glasačima da bi oni nastavili dalje da glasaju za nas. Upravo je to bilo jedno od objašnjenja. Ova institucija je upravo srž svih problema u našoj državi. Da, ključnih problema. Naveli ste kome odgovaraju političari, pa je to bilo jedno od objašnjenja na prošloj sednici na kojoj se takođe debelotovalo o bezbednosti ministra unutrašnjih poslova. On je tada rekao, ja imam integritet, ali ja odgovaram svom šefu i svojoj stranci. Tako je. Znači, svi su to partijski ljudi koji odgovaraju partijskim šefovima. Građana se niko ne plaši. Građani se plaše te mašinerije koja je zauzela funkcije vlasti, poluge vlasti i mi u stvari imamo sistem postavljen na opačke. Umesto da se poslanici u Skupštini plaše svojih glasača, oni se plaše svojih političkih lidera koji vrše funkcije ministara, premijera, predsednika, tako da nema nikakve kontrole, sistem ništa ne uči, naš državni sistem ništa ne uči, ništa se ne popravlja. Znači, to je jedna trula srž našeg društva i ta Skupština je upravo uzrok većine ključnih problema u ovoj državi, način na koji je Skupština organizovana. Dakle, tu nema rasprave, tu je samo buka kako bi se dali medijima, kako bi se državnim medijima dao materijal od koga će oni saznati vesti za dalje pranje mozga glasača i krug je zatvoren. Politički sistem je truo zato što u njegovom centru je truo izborni sistem. Ti ljudi nisu odgovorni nikome, osim svojim šefovima, a šefovi rade šta hoće, zato što oni kontrolišu one koji upravo njih treba da kontrolišu. I to je zatvoren krug. Da. I ono čemu svedočimo evo posljednjih dana, organizacija i pozivi na dva skupa, na
kontramiting, kako su ga nazvali, jer je usledio kao reakcija na građanske šetnje. Dakle, skup 26. u Beogradu, koji predvodi Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, i šetnja koja je sada pomerena za subotu. Mnogih, to će nam i kasnije biti tema, pozivaju predsednika Srbije da je to podela. Ko ovde prednjači u podeli društva? Podela je neizbežna u društvu. Podele su normalne i možda u Severnoj Koreji nema podela. Znači, podela uopšte nije problem. Tamo ima jedna izreka, kaže, tamo gde svi misli isto, ne misli se puno. Dakle, podela je normalna, prirodna, zdrava i dobra. Kad postaje način, opasna? Način na koji mi te podele rešavamo, odnosno način na koji mi te podele ukanališemo u politički sistem tako da imamo zdrave efekte, to je ključna stvar. Znači, zato nam su nam potrebne slobodne rasprave, zato su nam potrebni slobodni izbori, zato su nam potrebni poslanici koji su odgovorni svojim glasačima. Dakle, nisu podele problem. Problem je šta mi radimo s tim podelama. Da li se te podele rešavaju tako što se dođe u Skupštinu, pa se lepo raspravi, pa mediji to lepo prenesu građanima, pa se na RTS-u ili na Pinku ili na Happy-u ili ovde organizuju debate, pa su te debate ljudske, razumne, normalne, a ne vika jednih preko drugih kako bi se uništila debata. Dakle, to je ključna stvar. Podele su zdrave, normalne, prirodne i dobre. Ali jer kada postaju opasne? Postaju opasne tada, onda kada one nisu namenjene nalaženju najboljeg rešenja. Nego su, svedočimo, to vidimo apsolutno, sada? Apsolutno. Znači, mi imamo sistem straha kojim se održava ova vlast i ovaj miting koji oni najavljuju je miting za strah, za održanje tog straha. Vlast se uplašila toga da će strah nestati nakon što su ljudi izašli na ulice. Strah je ono na čemu ona počiva. Ne samo strah, nego i to strahopoštovanje. Znači, Vučić je šokiran brojem ljudi koji je izašao na proteste i on mora sad da šokira svoje pristalice nekim novom demonstracijom sopstvene moći. I zato se ljudi uteruju u tor, zato se ljudi prisiljavaju. Jer ko zna sad, recimo, on će dovesti 100.000 ljudi na taj miting. Za njega glasa 2 miliona ljudi. Znači, tih 1.900.000 ljudi, kada vide ovih 100.000 ljudi, oni će reći, wow, još je on jak, još je on moćan. Ali imali smo scenu, recimo, kada su napali Savu Manojlovića nedavno, na snimku se vidi da ga građani brane. A to je već pukotina u toj strukturi straha na kojoj Vučić počiva. Znači, ako nas ima više i ako i mi pokažemo zube, moraju i oni da uzmoknu. Ako se to pokazalo jedno, možda se pokaže i drugi put. Znači, sad Vučić mora da dovede masu ljudi koji će da pokaže da je strah ipak na njegovoj strani. I to je truo politički sistem. To je politički sistem koji imaju Grci jedan naziv, on se zove stasis. Stasis je društvo koje je toliko podeljeno da u njemu zakoni i običaji ne služe da se podele reše, nego zakoni i običaji postaju instrumenti u borbi za ono što je najvažnije, apsolutna vlast. I Vučić je sad doveo tu našu, taj naš stasis naše države u metastazu. Dakle, dalje od ovoga može da ide samo ako mobilisana sila građana koji su protiv straha uspe da ga natera, da se on uplaši toliko da malo popusti. Inače, alternativa je građanski nered. I mi imamo sve elemente neophodne za građanski rat. Koje? Polarizaciju društva i uverenje onih koji su na vlasti da gubitak vlasti znači gubitak slobode i gubitak glave. Znači, sad imamo takvu polarizaciju društva da od međunarodnog konteksta zavisi kuda ćemo ići dalje. Sada je međunarodni kontekst na strani Vučića i to se osjeća. Ljudi se plaše. Čak imamo ljude koji su bili perjanice građanske opozicije, prozapadnog načina razmišljanja, tako kažem, liberalne ideologije, koji su utrčali kod Vučića u tor zato što su videli da je Zapad na njegovoj strani. Ako Zapad okrene ćurak naopako i ako počne da pritiska Vučića, da počne da traži veći prostor slobode za delovanje opozicije, mi onda ne znamo zaista kuda će da ode situacija, jer Vučić mora da se drži vlasti i SNS se drži vlasti kao što se drži za život, za slobodu. I mi smo došli. Vidite li promenu tog kursa Zapada? Pa za sad ne vidim, nažalost. Ne vidim, zato što su mnogi tumačili zašto baš sada, pa i sam Vučić je govorio zašto baš sada ti članci u New York Timesu, u Guardianu, zašto sada zatezanje po pitanju zajednice srpskih opština i insistiranju na što bržem rešenju. To su neki vidovi pritiska na njega. Jel to znači da mu okreću leđe, da razmatruju druge opcije? Ne nužno. Znate kako ono, kad imate kola koje vuče neki konj ili magarac, pa kad ga gazda udari s desne strane malo, da on ide malo na levo, pa ga
udari malo s leve, da ide malo na desno. Znači, mislite da su ovo sitna disciplinovanja? Mogu, da, sitna disciplinovanja. Zaista to su malo duboke stvari, visoke politike. To mi ovako s polja možemo da nagađamo šta se dešava. Ali vidimo da Vučić popušta što se tiče Kosova. Vidimo da priča o litijumu još nije završena. I vidimo takođe da postoji neka frikcija, neka trzavica na relacijama između Evrope i SAD i da je Vučić izgleda našao neki kanal da se tu, neki način da se tu uvuče i da izgleda igra više sa Amerikancima nego sa Evropljanima. I tu su sad neke pukotine u koje se on uvlači i to je zaista sad teško proceniti dokle to ide, ali definitivno on još nije izgubio podršku sa Zapada. Vidimo da to još ima. Vidjet ćemo recimo da je izgubio tu podršku ako dođe neko sa Zapada i kaže da je nacionalnu frekvenciju N1 ili Nova S, da narod može da vidi nešto drugo. Pa ako nećeš, onda ćemo da ti otkrivamo još. Znači, pritisci mogu da budu mnogo strašniji. Imamo mi iskustva sa zapadnim pritiscima, ovo nije ništa. Da, mnogi kažu društvo se posle tog 3. i 4. maja potpuno promenili, više ništa nije isto. Jel gubi podršku među svojim glasačima? Jesu ovi ljudi koji šetaju protiv nasilja, jel nima među njima onih koji su uvideli da taj sistem je možda odgovoran i doveo do ovakvih stvari? Da, to je dobro pitanje. Koliko ljudi koji glasaju za Aleksandra Vučića krive njega, a koliko ne krive njega nego partiju, odnosno one loše ljude oko njega. I to nije prvi put. Imali smo i to i sa Miloševićem. Dobar je Sloba, ali oko njega ima mnogo loših ljudi. Ili dobar je Sloba, žena mu loša. Ili tako. Imamo mi razne izgovore za naše idole kako bismo sprečili da vidimo da oni zaista ne zaslužuju da budu toliko poštovani. To je psihička igra, valjda, koju mnogo ljudi igra. Ali to je jedan prostor za opoziciju. Dakle, ako opozicija može da nekako napravi narativ prema kome, eto, nije Vučić toliko loš, ali oko njega ima mnogo ovih loših koji su SNS-u, pa ajte vi s nama protiv tih loših, a u stvari se gađa Vučić. Mislim, malo je smešno. I ni prvi srpski ustanak nije počeo tako što su ustanici udarili na sultana odmah. Nego su oni rekli, dobar je sultan, ali su dahije loše. E, po Srbiji ima puno dahija i kabadahija, ali ta kritična masa ljudi koji podržava Vučića nekako da se prevuče na tu stranu, nije to tako lako ako se odmah napadne Vučić. Znači, tu ima Vučić mudar odgovor formiranje pokreta. Je li svestan upravo tako toga, je, pa sada radi na pročišćenju, odnosno čišćenju svojih redova? Tako je, to je neko rekao ranije, ja to volim da ponovim, zmija preslači košuljicu. Znači, to je to. On je već jednom presvuku tu košuljicu kada je od radikala postao naprednjak, sad od SNS-a će da napravi narodni pokret za državu. Šta će dobiti? Pa dobit će kod toj kritične mase naivnih ljudi ubrizgavanje nove nade. Evo, sad će Vučić da pročisti ovo što do sad nije pročistio. I on će uzeti tako još 5-10 godina vlasti, pa posle ćemo da vidimo. Ali to od koga će se očistiti? Pa da, on je već pominjao to ranije. Znači, sećamo se mi njegovih ranijih izjava na skupovima SNS-a. Vi što imate skupe torbice, vi što šetate po Brionima, vi ste takvi, ali mi koji smo pravi naprednjaci, mi nismo takvi. Pa onda on naprosto igra tu ulogu i vlast i opozicija. Znači, on je opozicija i svoje partije. Ali dobro, najčešće u tim prozivkama smo mogli da prepoznamo Zoranu Mihajlović. Dakle, ne samo to. Mislim da je bio malo i onog Babića je bio dokačio. Mislim da je on bio neke, tako da ima on tu da bude opozicija svojoj poziciji. Da. Ono što takođe Vučić u nekoliko navrata do sada najavljuje, to je promenu, odnosno odlazak sa čela stranke. Najavljuje se mogućnost da ga naslede i Ana Brnabić i Miloš Vučević. Dakle, da postoji to neko duplo rukovodstvo. Ma, to je bacanje prašine u oči. Niko od njih nema nikakvu težinu. To su, možda Vučević ima bazu podrške u Vojvodini, on je tu dosta moćan, ali ništa bez Vučićevog amina. O Ani Brnabić da ne pričam. Znači, on će verovatno da presvuče tu priču tako što će možda da napravi taj neki pokret, pa će on biti na čelu pokreta, a ovi će možda biti na čelu SNS-a, ali onda taj struktura odlučivanja u tom pokretu će biti jako bitna. Znači, on će zadržati poluge moći. To nema nikakve sumnje, samo je pitanje na koji način. Ključna poluga moći je ko kreira kandidatsku listu za izbore. Znači, Aleksandar Vučić može da bude vratar u Narodnoj skupštini, može da bude, ne znam, pomoćnika u nekom fudbalskom klubu u Osečini, nije bitno. Ako je on onaj koji kroji kandidatsku listu za izbore, on je glavni čovjek u Srbiji. I opet se vraćamo na istu priču. Naš izborni sistem je ključni uzrok svega, svih tih loših stvari. Onaj ko kroji kandidatsku listu, njega se svi plaše. I onaj koji nosi svaku izbornu listu svojim imenom i prezimenom, a to je Aleksandar Vučić. To je simbol te ključne funkcije krojenja izborne liste. Ako Aleksandar Vučić odlučuje ko su kandidati od 1 do 250 na izborima za Skupštinu Srbije, ti ljudi koji uđu, osobe koji uđu u Skupštinu na taj način su njemu odani.
i funkcija gde je on je potpuno nebitna. A isto važi i za druge partije, uključujući i ove opozicije. Sad to je malo mekše, zato što opozicione partije nekad i nisu toliko snažne, nekad i nemaju toliki izvor finansiranja jak, tako da kod njih može i da bude neke malo demokratije unutar njih. Ali ovi koji uzmu vlast, kojima partije narastu toliko da uzmu vlast, to je hijerarhija, to je piramida, to je sultanski, faraonski sistem. To smo imali ranije i pre Vučića i to ćemo imati i posle Vučića. E, o čemu bi opozicija, o čemu bi opozicione stranke sada morale da razmišljaju u kontekstu protesta, u kontekstu probuđenih građana? Na koji način da se ovi protesti ne završe kao i svi pređašnji? E, to je sad vrlo bitno pitanje. Kako napraviti zahtev koji je tako konkretan? Znači, zahtev mora da bude tako konkretan, a mora da bude ostvarljiv. Recimo, pa oni imaju ove zahteve. Kako razume, jel verujete da ovi zahtevi mogu da budu ispunjeni? Da, recimo, ako se ti zahtevi pokriju time da se traži, da između ostalog se traži ostavak Aleksandra Vučića, to niko realno neće poverovati. Ali traže ministar unutrašnjih poslova, traže Aleksandra Vulina, znači, REM... Svejedno. Jel vam to deluje kao ostvarivi ciljevi? Pa mogu oni biti ostvarivi. Oni se ostvaraju ukoliko se napravi toliko veliki pritisak, pa Vučić kaže, ok, evo, zameniću njih, ali ću ubaciti svoje nove poslušnike. Znači, šta nama sad znači da umjesto Gašića dođe neki Gašić broj 2? A čujemo što Vučić kaže? Vučić kaže, evo vam novi izbori. Da, ali njemu je lako. On će reći, evo vam novi izbori u kontekstu u kome ja držim sve medije, u kome ja držim sve poluge moći, u kome ljudima zavise ugovori od mene. Ne, daj ti medije, ne moraju novi izbori. Neka novi izbori budu sljedeće godine. Daj ti nacionalnu frekvenciju nekom mediju koji nije pod tvojim kontrolom, nekoj televiziji koja nije pod tvojim kontrolom. On to ne da. Znači, on može da ide na izbore svakih 7 dana kada sav kontekst u kojem se izbori održavaju, on drži pod svojim kontrolom. On drži tu kritičnu masu ucenjenih, tu kritičnu masu ljudi kome su isprani mozgovi zato što on kontroliše ključne nacionalne frekvencije. Lako je tako. Onda čak i opozicija se iscrpljuje na taj način što svako malo ide na izbore i trošite tu crkavicu koja je uspjela da dobije tako što je ušla u parlament pa sad ima nekakav izvor finansiranja. Znači njemu se isplati, on ima bezgranične izvore, on uzima od državnih preduzeća levo i desno kako hoće, lako je njemu, može svaki mjesec dana na izbore. Ali i on gubi podršku. Pa da, zato i preslači SNS u novi pokret, zato on pokušava to da amortizuje na neki način. Ali ključna stvar je tu kontekst u kome se izbori održavaju, a ne konkretno kada će biti ti izbori. I to je ono što opozicija bih morala da gađa. Znači da ne bude zahtev smeni Gašića pa ti stavi Gašića broj 2. Nego daj nacionalnu frekvenciju u televiziji koju ti ne kontrolišeš. A zar to ne možemo da vidimo iza zahteva o smeni REM-a? Pa on će opet zameniti jedne ljude u REM-u i stavit će druge svoje poslušnike. Znači, to je ključni problem. Znači, on će strukturu svoje strahovlade i svoje moći da zadrži, a personalne promjene unutar te strukture će da vrti. On može još 50 puta ovako da nas šeta u krug u istom sistemu, u istoj strukturi. Poenta je kako da se razbije taj krug. Znači, ako je zahtev, daj jednu frekvenciju televiziji koju nemaš pod svojim kontrolom. Vrlo konkretan zahtev, zahtev koji je vrlo teško braniti i zahtev koji bi mogao čak možda da učini situaciju neprijatnu i za zapadne političare. Da naša opozicija pokuša da zapadne političare dotere u takvu lošu situaciju da oni ne mogu da brane sad to što Vučić drži sve medije pod svojim kontrolom. Da, to bi, recimo, mislim, bio konkretniji ostvarljiviji zahtjev. Da, do sada smo jedini takav slučaj imali po pitanju litijuma i po pitanju blokade Gazele. I evo, već dva puta je Gazela bila blokirana. Sada Miki Alisić iz Narodne stranke najavljuje formiranje nekog živog zida, pretpostavljamo, oko nekih institucija. Šta može da bude tačka pa da Vučić poklekne pod pritiscima demonstranata? Pa to je sad, mislim, stvarno je to teško reći, jer ako on ima podršku... Šta je bilo presudno? Možemo da napravimo, možemo sada sa ovom vremenskom distancom da kažemo šta je bilo presudno na toj Gazeli? Pred čim je tada ustuknuo? Pa teško je zaista reći. On može, recimo, kad su bili protesti protiv litijuma, izašli su rekli, nema, to je gotovo, nema ništa od toga. I onda iz nekog razloga bili su protesti stali. Jednom, mislim da je Savo Manojlović tu bio nešto bitan, ali ne mogu da tačno setim kod čega se tu radilo, kad su se protesti razišli. Litijum je zabranjen, neće se kopati, ljudi su nekako dobili tu anesteziju, eto, nešto smo postigli, razišli se kućama i posle je bilo teško ponovo mobilisati ljude za bilo što drugo. Ali mi sada vidimo da Rio Tinto i dalje nastavlja da kupuje, da Vučić izlazi i kaže, pa eto, prevarili smo se, šta to znači? Pokajao se. Pokajao se, mnogo smo izgubili, narod sad ima osjećaj da eto, nešto smo mogli da dobijemo, ali nismo, pa sad šteta kad bi to nekako moglo da se vrati. Ljudi, američki ambasador izašao pa rekao, Rio Tinto, eto, nije
nije baš tek tako neka kompanija, to je ipak ima razumevanja za tu kompaniju, nešto je on dao jako pozitivan signal vezano za to. Vidimo da ta priča nije gotova, verovatno su oni i planirali, napravit će se buka, oni će da popuste i onda će posle lagano da nastave kada se ljudi već demobilišu. Znači, sada oni sigurno imaju strategiju kako da se i ovi protesti razvodne. Znači, ako se protesti nastave, ako oni baš budu jaki, možda on zaista zameni Gašića sa nekim drugim. Pa će reći, evo, ispunio sam, šta sad hoćete. Skoro je Vučić bio, mislim, juče baš, rekao je na nekoj televiziji, oni nisu nikakve konkretne zahteve postavili, da se nešto konkretno promeni u sistemu, nego samo personalne smene. Oni samo hoće političku vlast, moć. Oni samo hoće da oni budu na vlasti, a ne da se nešto popravi. Znači, kod njegovih glasača to deluje ubedljivo. Znači, da opozicija je tu samo, eto, hoće vlast, hoće da politizuje. Hoće da politizuje politiku. to je trik, jedna retorička figura kojom on amortizuje te kritike. Eto, vi politizujete. Pa naravno se politizuje. Ti si političar i političko je pitanje i normalno se politizuje. Mnogi građani isto to spominju. Dakle, ovo su građanski protesti, ne želimo da se politizuju. Pa, to je više šamar opoziciji. Znači, opozicija nije uspjela da izgradi kredibilitet sa svojim, ne sa svojim, nego sa ljudima koji su ogorčeni na sistem, ali nije uspjela da izgradi neki most, neku vrstu poverenja. I zato ti ljudi koji vode, i ranije smo imali te proteste, eto, neće biti politički. Naravno da su politički. Zašto je sramota biti politički? Pa mi smo politička bića. Mi imamo pravo po Ustavu da imamo politička mišljenja, da imamo političke akcije. Znači, to nije nikakva sramota. Mi smo došli od toga da je brinuti se o opštem interesu sramota, da ne sme se reći to. Zašto? To su politički zahtevi, zato što imamo pravo da imamo političke zahteve. Imamo i obavezu moralnu da imamo političke zahteve. Da se osvrnemo i na spoljnu politiku, odnosno geopolitička pregrupisavanja. Dodik osmi put s Putinom u Moskvi, politika piše, juče smo videli izveštaj, kome ovo treba da bude poruka i šta ovo znači? Zaista ne znam, pomozi Bože, on na taj način crta metu Republici Srpskoj na leđima. On koristi tu... Kakve to posljedice može da ima? Pa naprosto gomila se omraza prema Republici Srpskoj na zapadu. To i ranije nije ništa dobro donelo, pa ne verujem da će sada. Ono što mi je zanimljivo je na koji način, zašto on to radi i kako on razmišlja da Vučić gleda na to što on radi. Jer Vučiću takve stvari ne treba i uopšte. A on sutra mora da podrži Dodika ako Republika Srpska dođe opet po neki pritisak. On je obavezan, mislim, vlast u Srbiji je obavezan da podrži Republiku Srpsku. Sad, navlači se na taj način jedna medveđa usluga Srbiji. On održava kontakt, Dodik održava kontakt sa Putinom na tako javan način koji se vrlo koristi u ruskim medijima i proruskim medijima, a onda sutra Vučić treba njega da podrži i na taj način Vučić ispada suštinski proruski čovjek, što on baš i ne bi voleo da mu se takva etiketa lepi na zapadu. Tako da nisam baš siguran da to Dodik radi u koordinaciji s Vučićem. To je, mislim, vrlo, vrlo bitan aspekt. A ovo što navlači metu na leđa Republici Srpskoj, to je tek posebna priča i sutra... Je li to kada kažete da ne mislite da se to radi u koordinaciji, je li tu isto došlo do neke promjene u odnosima? Pa nije to tajna. Priča se već duže vreme da između Dodika i Vučića postoje problemi. Videli smo čak da postoji razlog da mislimo da je Vučić podržao Jelenu Trivić, da postoji neka implicitna podrška i ljudima koji su opozicija Dodiku. Tako da tu su malo mutne stvari. Ne bi bio prvi put da narod u Republici Srpskoj i u Srbiji ispašta zbog loših odnosa između političara u Beogradu i u Banja Luci. Mislim da bi tu trebalo bude mnogo bolje odnos. Ali čemu se nadati i šta očekivati kada i s jedne i s druge strane imamo ljude koji de facto žele da budu diktatori, da budu jedini koji imaju vlast ili moć da oni odlučuju šta su nacionalni interesi, a svi drugi su izdajnici koji se njima suprotstave. To u takvoj kulturi, u takvoj politici nema čemu dobro da se nadamo. Ja sam stvarno zabrinut za Republiku Srpsku sa ovakvim ponašanjem vlasti. Hvala vam mnogo, gospodine Mrdalj, što ste ovog jutra govorili. Zapravo, budi ste politikolog, Mladen Mrdalj bio je moj sagovornik.